Prelazimo na poslednja pitanja. Prvi se prijavio Vladan Glišić. Izvolite, samo se prijavite. Poštovani predsjedniče vlade, gospođo Brnabić, moje pitanje je zašto Srbija do dan danas nema platformu za pregovore sa prištinskim institucijama, jer kako stvari stoje, mi uglavnom reagujemo na njihove predloge, a nismo uradili ono što naš ustav obavezuje, a to je da donesemo ustavni zakon o suštinskoj autonomiji Kosova i Metohije i da na toj platformi nastupimo. U našoj javnosti ja znam da Pokret za odbranu Kosova i Metohije ima jednu takvu platformu, znam da stranka gospođe Milice Đurđević takođe ima platformu i ne znam da Srpska napredna stranka i da naša vlada ima takvu platformu. Uglavnom se reaguje na predloge Prištine. U ponedeljak smo ovde imali, to je sutorak, imali priliku da predsednika Srbije čujemo kako reaguje na ono što Kurti od njega traži, a nikako da čujemo kao ovlašćeni predstavnici naroda koja je naša platforma, koja bi morala bude u skladu sa Ustavom. Vi ste nedavno bili u Briselu na pregovorima oko otvaranja poglavlja. Neki opozicioni glasovi kažu da nismo otvorili ništa novo, nego da je ono što je već do sada urađeno je samo uobličeno u formu novog klastera, ali to nije bitno. Ja inače ovde se ponašam kao, da ne bude primenjeno, ali ajte, kao Katon koji je govorio svaki izgovor završavao, ali Kartaginu trebamo uništiti. Ja postavljam pitanje Evropske unije i našeg puta u Evropsku uniju. Šta će se desiti ako manevar koji se sada dešava, a to je da Brisel i Vašington uspeju da slome kičmu kod 5 zemalja Evropske unije i 4 zemlje NATO-a i da ih nateraju da priznaju Kosovo. Ako dođemo u tu poziciju, da li ćemo i dalje da idemo u Evropsku uniju bez alternative ili ćemo najzad da prestanemo da budemo u licemernom položaju, da s jedne strane imamo vojne vežbe sa Belorusijom, a s druge strane uvodimo sankcije pod pritiskom Brisela. Znači, da li ćemo mi u jednom trenutku morati da se opredelimo da li smo riba ili devojka i da kažemo ako Evropska unija u celini bude prihvatila da je Kosovo nezavisna država, ako to Kosovo uopšte ne interesuje mesto u Ujedinjenim nacijama, jer će tamo Kina ili Rusija to da im zaustave, nego ih interesuje članstvo u NATO paktu i u Evropskoj uniji, i ako dođemo u tu situaciju koja je vrlo neprijatna za nas kao državu, hoćemo li se jednom najzad opredeliti da se zahvalimo Evropskoj uniji i da kažemo da mi sreću svog naroda moramo tražiti na drugoj strani? Hvala vam. Poslanik Glišić. Pa pretpostavljam da ste bili u komunikacijama sa saradnicima pa niste razumeli šta sam rekao. Ja nisam rekao da Evropska unija u celini određuje da je Kosovo nezavisna država, ali ono što svi mi znamo i ne možemo se praviti da to ne vidimo jeste da to traži Nemačka, da u trenutku kada je Britanija izašla iz Evropske unije, Nemačka je pretežni deo Evropske unije, da to traži Francuska koja je takođe pretežni deo Evropske unije i da zahvaljujući tome što u Evropskoj uniji još uvek se konsenzusom donose glasovi, imamo 4 države članice Evropske unije i 4 države članice NATO-a i 5 članica Evropske unije koje ne prihvataju Kosovo i Metohiju kao nezavisnu državu. I upravo u ovom trenutku se dešava akcija od strane Berlina, Pariza, Vašingtona, pa možda i Londona, da se vrši pritisak na te države, da se slome njihov otpor i da dođemo u poziciju. Moje pitanje je bilo šta mi radimo kada se desi to, ako se desi, jer ozbiljna i odgovorna vlada mora da ima i scenariju za neprijatne razvoje. Šta se dešava ako se taj scenariju koji se upravo odvija ostvari? Jer Grčka je pod velikim pritiskom, sve te države su pod velikim pritiskom i ono što jedino interesuje Prištinu jeste da dobije podršku iz Brisela i NATO-a da bi mogla da... Hoćete mi ovo vreme sačuvati? Izvinite. Tako da u tom smislu ja ne pričam o tome šta je Evropska unija sad. Mi, zahvaljujući formalno konsenzusu koji se u Evropskoj uniji još uvek poštuje, a Nemačka radi na tome da se to promeni, imamo mogućnost manevra i da još uvek kažemo kako sa Evropskom unijom možemo da pregovaramo. Ali ako oni ostvare to što sada rade, da izvrše pritisak na te zemlje, da one prihvate da je Kosovo nezavisna država, mi ćemo imati ozbiljan problem i onda ja se nadam, verujući u vaš patriotski potencijal, da ćete najzad reći ne Evropskoj uniji. Jer mi ovde živimo ne samo zbog toga da bi imali veći bruto društveni proizvod, već i da bi nastavili misiju ovog naroda koja postoji već vekovima i za koju imamo odgovornost da ne ostavimo našim potomcima ono zemlje manje nego što su ostavili naši preci.
Drugo, ako neko dođe u situaciju da na bilo koji način prihvati da je Kosovo nezavisno, ne kažem ni da ste to vi, ni da je predsednik Srbije, nemojte niko u Srbiji da bude siguran da se neće dalje razvijati raspačavanje Srbije, kao što se i planira, i da ćemo mi moći u bilo kojoj stranoj firmi da zaštitimo prava svojih građana u radnom odnosu ako smo dozvolili da nas gaze na pitanju našeg suvereniteta. Znači, u svakom slučaju, koristeći ovaj vremenski period malo više, zato što ste me malo prekidali, hoću da kažem da ja, da budem iskren, slušajući predsednika Srbije u ovoj sali, bilo je delova na koje sam hteo da aplaudiram, a nisam zato što sam opozicioni poslanik. Ali bilo je mnogo delova na kojim me zeblo srce, jer je bilo toliko defetističkih tonova koji nisu prihvatljivi za čovjeka koji je predsednik Srbije. A s druge strane, mi smo u međuvremenu, nismo doneli ustavni zakon o suštinskoj autonomiji Kosova i Metohije, što je naša ustavna obaveza, nije to otkrivanje crvenih linija. I nismo nastavili proces od priznavanja na koji imamo potpuno moralno pravo posle Kurtijevog ponašanja u pregovorima. Znači, govor koji je gospodin Ivica Dačić izrekao u ovom parlamentu je bio mnogo hrabri. I ja opet govorim ono što sam rekao i svojevremeno. Mnogo je bolje da bude ministar spoljnih poslova i da nastavi priznavanje nego ovde da održava Kongres Srpske napredne stranke. Poslanik Glišić ima pravo na još dva minuta, samo se ponovo prijavite. Samo dve stvari. Naša ustavna obaveza je da donesemo ustavni zakon koji će definisati suštinsku autonomiju Kosova i Metohije u okviru Srbije. To nije urađeno. Ne da nije urađeno od vaše vlade, ni od svih prethodnih vlada, ali vaša vlada sada vlada. Znači, to nisu crvene linije i to nije otkrivanje pregovaračke strategije. To je obaveza prema Ustavu koja nije ispunjena. Druga stvar, u periodu kada smo prekinuli kampanju od priznavanja, država Izrael je priznala Kosovo i Metohiju. Ja pretpostavljam da vi ne podaštavate državu Izrael i da znate koji je njen značaj u međunarodnim odnosima i da je to veliki poraz za državu Srbiju što se to desilo. Znači, u trenutku kada smo mi prekinuli od priznavanja, oni nisu prekinuli, nego su nastavili i postigli su jedan poen koji je vrlo problematičan za naš dalji razvoj i odnosa sa državom Izraelom i uopšte za našu poziciju u međunarodnom poretku. Tako da u tom smislu ja mislim da mi nemamo nikakav razlog, pogotovo posle onoga što nam je predsednik rekao kako se Kurti kao predstavnik albanske strane u pregovorima ponašao, nemamo nikakav razlog da ne nastavimo kampanju od priznavanja i u tom smislu ne vidim zašto bi mi dalje bili tako kooperativni u odnosu prema Prištini, ali još više u odnosu prema Vašingtonu i Briselu, Berlinu, Londonu, već ko je taj koji pritiska. Tako da u tom smislu te dve stvari ne stoje u odnosu ovoga što ste rekli i neću insistirati na drugim stvarima, samo hoću se jasno zna da ova vlada nije ispunila svoju ustavnu obavezu da donese ustavni zakon o suštinskoj autonomiji Kosova i Metohije u okviru Republike Srbije i da je strategija odustajanja od priznavanja pogrešna i da nemamo moralno pravo na to jer druga strana, em što nije ispunila obaveze iz Briselskog sporazuma, em što se ponaša drsko i neodgovorno, a to radi zato što ima podršku Brisela i Vašingtona, em što u svemu tome je dobila državu Izrael na svojoj strani. Hvala vam. Hvala. Idemo dalje. Narodni poslanik